Dobar dan. Evo malo da vidimo u dosluhu sa prirodom šta se dešava, da malo jednostavno pročistimo misli i da budemo na nivou. Dakle, dobar dan i ajde da se dogovorimo ovako. Znači, hteo bih da vam kažem da ono što treba da uradite da bi prestali sa kockanjem, to ne znači da fizički ne kockate, da ne uzimate novac, da prestanete, dakle, sa pozajmljivanjem, da prestanete da trošite svoju platu, da prestanete tako dalje. To je sve naravno jako dobro i super, ali to negde spada u domen apstinencije. Znači, ono što vi treba da uradite, to je da naučite da ne kockate u mislima. Dakle, kockarski model ponašanja da promenite i onda možemo da govorimo o tome da ste rešili problem sa kockanjem. Na primer, znači, zvao me čovjek malopre i kaže, evo, odlučio sam da se javim, mada i dalje mislim da su moje šanse da prestanem sa kockanjem 50-50%. To je kao da imaš kvotu 1,85-1,85, da hoću da kockam, da hoću da prestanem da kockam. Znači, šta on radi? On se opet kocka. Znači, sa tim što meni govori, to je kockarski model razmišljanja. Znači, taj model razmišljanja treba da se promeni, da se iskoreni i da se jednostavno ubaci onaj drugi model razmišljanja gde kocka nije prisutna. To je nešto što je jako bitno i što hoću, znači, da podelim sa vama. Razmislite da li vi u toku dana imate te neke epizode kada naprosto, kada se naprosto kockate na neki drugi način ili ih nemate. Znači, tu može da bude, ima malo goriva, ali mogu da stignem do sledeće pumpe. To mi se dešavalo s nekim ljudima s kojima sam radio i naravno ne stignu tamo. Kao pa da vidim da li mogu. E, ajde da vidim da li mogu ovo. A zašto bi videli? Šta dobijate od toga? Ne dobijate ništa. Tu mi je najbolji primer. I evo skratit ću, znači, vrlo brzo, da i vama ne oduzimam vreme, a i ovde neki ljudi nešto mi mašu, neki čobani nešto, pa vidjet ću to. Znači, kad odete ono na letovanje i vidite ljude koji ubace pola eura da bi sa onom rukom izvukli lutkicu neku, šta bi se desilo? Ajde, razmislite da neko sedi ispred i da prodaje te iste lutkice za pola eura. Znači, gde možeš da kupiš za 50 centi? Pa niko ne bi kupio. Jer ovde nije fazon da samo, nego je fazon izvuko sam. Vidi kako sam ja pobedio da nahranim svoj ego. Znači, ja plaćam 50 centi da hranim ego. Onu lutkicu za 15 minuta neću znati gde se nalazi. Znači, to vam je isto kockarski model razmišljanja. Znači, probajte vi da razmislite o tome i dobit ćete odgovor na pitanje koliko sam zaista blizu da prestanem sa kockanjem. Evo, veliki pozdrav od mene, zapratite kanal na YouTube-u, jer tako, Hertz Time. Evo, posle 19 godina bavljanja problema patološkog kockanja, slobodno mogu da vam kažem, pozdravlja vas Dejan Stanković, ekspert za rešavanje problema sa kockanjem.